Veoma je lep dan danas. Ustao sam nasmejan i zaista pozitivan. Odradio sve svoje jutarnje rituale. Zakazano mi je snimanje klipa sa Stankom, novi poduhvat za mene. Zbog čega sam posebno motivisan. Posle svega završenog i tog umornog dana, i dalje imam samo jednu želju i dva cilja koje ću ispuniti. I neću stati do okončanja toga. Sada više nego ikada verujem u sebe. Psihički sam spreman da nosim to ime broj 1 šampiona. Verujem da to ja mogu. Jer ako vi ne verujete u sebe, niko drugi neće. Zato prvo pravilo je veruj u sebe. Znam, bit ću prvi, bit ću najbolji. Jer kako ja to često kažem sebi i drugima, samo um stvara šampione, a veoma velik trud, lepo telo koje može svako igrati. Lepomir Bakić, višestruki državni šampion i osvajač brojnih nacionalnih i internacionalnih kupova. Šampion i vice-šampion Balkana, četvrti u Evropi i šesti na svetskom prvenstvu. Apsolutni šampion Srbije 2010. godine. Vlasnik srebrne medalje sa Arnold klasi kupa i vice-šampion sveta. Rođen je 11.10.1986. godine u Peći, na Kosovu i Metohiji. Zbog ratnih zbivanja 1999. godine prelazi sa porodicom da živi u Gornji Milanovac. Odakle 2001. godine ide u Novi Sad, tačnije u Sremsku Kamenicu, školovanje u srednju školu unutrašnjih poslova, koju uspešno završava 2005. godine kao najbolji kadet u vodu i jedan od 10 najboljih u klasi i tako stiče zvanje mlađi policajac. 2002. godine prvi put ulazi u teretanu sa svojih 16 godina, sa ciljem da jednog dana bude kao šampion, ali u judu u koji je tada trenirao i takmiči se, bez nekih značajnih rezultata. Međutim, uz odličnu genetiku, veliki trud i želju kao ljubav koja se rađa prema ovom sportu i mišićima, odlučio je da se oproba na bini već sa nepunih 18 godina, tačnije 2005. godine. Te godine izlazi na državno prvenstvo Srbije i Crne Gore u Aranđelovcu i pobeđuje u juniorskoj lakoj kategoriji. Tako je sve počelo i pobede su se same nizale. Kad jednom postaneš šampion, svi očekuju tebe najbolje i ne predaješ se lako, kaže Lepomir. U to vreme bio je jedan od najperspektivnijih srpskih takmičara, juniorski prvog Balkana i šesti na svetskom prvenstvu. 2006. godine dolazi u Beograd na studije na kriminalističku policijsku akademiju, gde zbog nedostatka materijalnih sredstava za pripreme i velikog nerazumevanja na koje je ilazio prestaje njegova bodybuilding karijera. Međutim, upreko svemu tome i u inat za svima, 2009. godine, rođenjem sina Davida, odlučuje da se vrati na scenu, skupio je hrabrost i nešto financija da krene dalje u put bez povratka. Pripreme su počele i na državnom prvenstvu Srbije. Vraća se na velika vrata i ponovo postaje šampion. Međutim, sad u seniorskoj konkurenciji u srednjoj kategoriji do 80 kg, vratio se jači nego ikad. 2010. godine diplomira na Kriminalističko-policijskoj akademiji i stiče zvanje diplomirani kriminalista prvog stepena osnovnih akademskih studija, a umeđu vremenu pobeđuje na internacionalnom kupu Serbian Open i postaje vice-šampion Balkana. Zauzima četvrto mesto na evropskom prvenstvu u Holandiji, kao i njemu najdraže državno prvenstvo u Čačku 16.10.2010. godine, gde pobeđuje u poluteškoj kategoriji i zatim u apsolutnoj. Iste godine je proglašen i za najboljeg studenta sportlistu Policijske akademije od strane dekana. Godine 2011. Lepomir se zapošljava u upravi za obezbeđenje kao instruktor i odlučuje se za istorijski poduhvat i prihvata da rušići sve pred sobom krene u pohod na jedno od najprestižnijih svetskih takmičenja u bodybuildingu. Arnold Classic, na kome osvaja srebrnu medalju i upisuje se u istoriju srpskog sporta i ispunjava san da donese medalju u Srbiju. Godine 2012. jedna od najtežih u njegovom životu, suočio se velikim nerazumevanjem i problemima, mnogi ga nisu shvatili niti podržali, samo su ga sputavali i vukli nazad. To nije imalo nikakve veze za njegov život. On je svima oprašta jer ne osjeća strah i ide dalje, u nemoguću misiju ka ostvarenju svojih snova na putu posutim staklom. On ide i ne predaje se jer veruje u svoju viziju, svoju moto, misiju i sebe, dok snovi ne postanu java.
Kada pomisliš o igri si sam, nemoj da brineš o sebe sam ja. Kako je sram kad kida te strah, kada je dan za tebe je mrak. I kada pomisliš o igri si sam, nemoj da brineš o sebe sam ja. Kida te strah, ali nemoj klonuti, pobedi ga iz tog trenutka, to možeš ti. Probaj, trgni se, moraš i ščupaj se. Zeglo te steže, te nikako da pustite. Kad te život obori na noge svoje, diži se. Osjeti da najjači si, ostali su pičkice. Veći su od tebe, a ti najmanji se smoriš se. Najbitnije um, nema stajanja, boriš se. Ceo život boriš se da pobediš strahove. Psihički najjači, a sjeban i odbačen. Sve si sam kriv, znam da ti krivo je. Previše si pametan da uspeš, ti ne da se. Gledaj se, brate, bre, alo, bre, šta ti je? Pogledaj majmune, za sve njih si ćale, bre. Niku ti kaže sve batice. Prvi si, najbolji, zajebi strahove. Kako je sam kad kida te strah, kada je dan za tebe je mrak. I kada pomisliš o igri si sam, nemoj da brineš o sebe sam ja. Kako je sam kad kida te strah, kada je dan za tebe je mrak. I kada pomisliš o igri si sam, nemoj da brineš o sebe sam ja. Ulica te učila, mnogo te naučila. Ulica te gajila, ulica te mučila. Lekcija ti davala svakog dana satima. Da li si naučio, ponekad se zapita. Lome te strahovi, sjeban si, slomljen si. Nekada žao mi, izlaz ti ne vidiš. Radio svašta si, sve kasne prihvati. Lako ne prolazi, proći će, veruj mi. Jači od svih, zato te gotivim. Da kloneš ne smeš ti, ajde obećaj mi. Jebu te strahovi, borac si, slijepi ih. Stoje se dlanovi, u glavi magliti. Ko te razume ako te ja ne razumem? Ja te razumem, ja sam ti razumeš. Razumi, razumem te razumom, bori se. Najbolji od najboljih, zajebi strahove. Kako je sam kad kida te strah, kada je dan za tebe je mrak. I kada pomisliš o igri si sam, nemoj da brineš o sebe sam ja. Kako je sam kad kida te strah, kada je dan za tebe je mrak. I kada pomisliš o igri si sam, nemoj da brineš o sebe sam ja. Kako je sam kad kida te strah, kada je dan za tebe je mrak. I kada pomisliš o igri si sam, nemoj da brineš o sebe sam ja. Kako je sam kad kida te strah, kada je dan za tebe je mrak. I kada pomisliš o igri si sam, nemoj da brineš o sebe sam ja. U posljednje vreme često sebe pronalazim u ovom delu grada. Pošto tu blizu živim, ovdje nađem svoj mir. Ovdje sedim i šetam se uveče kad nema nikada sad je kruša. Tad mi najviše prija. Često razgovaramo ja i ja. Jedan ili dvoje potpuno se. Potpuno solo. I razmišljam šta sam bio, šta sam sad, gdje sam, šta ću biti, ko ću biti. To već znam i znam to to. Ovaj bodybuilding i ovaj sport, sve mi je dao, ali mi je uzio sve što volim. Jedino što je ostalo jeste misao i želja. I ono što nosim u glavi sa sobom. Puno emocija isprepletano, svet je čudan, ne smatraju te, ti njih ne razumeš, a opet ideš dalje, guraš svoju priču, uprko svemu. I ako nemate viziju da vas tera i vuče napred i ne želite nešto, nikad nećete ni biti. Kad sam prvi put krenuo je vode i ovu priču, prihvatio sam zato što sam želeo da budem najbolji. Radio sam mnogo stvari pre toga i u svakom sam želeo da budem najbolji, ali ovdje sam se našao. I nisam došao zato da bi dobio mišiće, da bi lepo izgledao. Nisam počeo da radim da bi nekoga divio, već da bi se borio sa sebi ravnima. I želeo da budem šampion. Rušio sam sve mitove pred sobom, bio sam originalan. Sva pravila koja je negdje neko zacrtao, to se ne može uraditi ili to je nemoguće, ja sam izveo ili sam se trudio da izvedem. Zato sam takav. Nikad se nisam bojao da neću uspjeti. Možda sam pao na nekom ispitu, ali čusto verujem da sam uspio i da ću uspjeti. U svemu tome, a koliko svi mi znamo, ja se trudim da svima ovo podijelim. Jedino ispunjenje moje misije na ovoj zemlji
je da obezbedim ljudi bar i za mene i da svima onima kojima je potrebna moja pomoć ja pomogu. Bar savjetom ili motivacijom ili rečima podrške, ono što ja nikad nigde nisam imao ni našao. Ali sam se za sve to na kraju izborio. I evo vidite ovaj predaj ovdje, negdje da nalazite duhovni mir, gdje možete da radite, da razgovarate sami sa sobom. Vodite bitku u svojoj glavi po ceo dan, sami sa sobom. Pobedite sebe, nemojte gledati druge. Drugi će ovako i onako reći da su bolji, loši, gori, da ste vi najgori, da ste vi najbolji, vas pa ne treba dobro. Ja često kažem i moja slika jedna govori, gledaj u sebe, gledaj svoja posla. Kad bi svi mi tako radili, ovaj svijet bi bio mnogo lepši i mnogo zdraviji. A ne, takav je danas. Ja ću se truditi da ga promenim koliko mogu i šta je u mojoj moći. Zato i radi ovo što radi. Sad, ostaje mi još da se pomolim Bogu.